Тренинзи се одржавају сваког дана од пола 12 до 1 сат. Значи, то су два термина, имамо око 30-ак полазника. И то је то, отприлике, што ту 4 генерације внутри. Da li su deca koja se prvi put susreću sa ovim sportom ili imamo neke koji dolaze iz ranijih godina? Pa ima par momaka koji su iz naše škole, uglavnom su ovo polaznici koji su prvi put tu. Verovatno su igrali fudbal, da kažem, oko u školi ili nešto tako, ali sa ozbiljnim trenizima se prvi put susreću. A kako su vaše iskustva od ranije, koliko ovih dečaka nastavi da se bavi malim fudbalom? Pa iskustva su dosta dobra, uglavnom možda 80% tih momaka koji se ovde pojave nastave kasnije sa trenizima u klubu. Pozitivna je ova Božićna škola, animiramo decu u ovom periodu, ali evo upoznajemo ih sa prvim koracima u svim sportovima, pa evo između ostalog i malog fudbala. Pa svakako, sport je uvek pozitivna stvar, tu mogu... Pored toga što treniraju, mogu dosta dobrih stvari da nauče, i discipline, i suštini sport je zdrav način života i treba da usmeravamo decu ka tome. Ovde imate sve uslove za održavanje treninga? Naravno, svi uslovi su tu.